blizini šume živela je jedna žena koja je često sedela ispred kuće i uzdisala. Kad bih bar imala dete, ne bi bila toliko usamljena. Idi da poseti šumsku vilu, posavjetala je jednom prilikom Svraka. Žena se začudila, ali rešila je da posluša savjet i otišla u posetu šumskoj vili. Evo ti ovo zrno, posadi ga u saksiju, vodi u njemu računa i vidjet će šta će se desiti, rekla je krajnje tajanstveno šumska vila. Žena je pažljivo saslušala savjet šumske vile, zahvalila se na poklonu i vratila se kući. Kada je stigla kući, uradila je sve kako je vila rekla. Tek što je posadila i zalila zrno, nikla je biljčica sa zlatno-crvenim pupoljkom. Posle par minuta cvet je otvorio latice i žena je ugledala predivnu devojčicu. Moje detence, bila je ganuta, moje pravo detence. Zvaću te Palčica jer si jako malena, ali meni to ne smeta. Voleću te bez obzira na sve, šapnula je, pripremajući kolevku od orahove ljuspe prekrivenu ružinom laticom. Ovdje ćeš spavati, draga moja Palčice, a tamo se možeš igrati, rekla je, pažljivo spuštajući na list lale koju je stavila u vodu, koju je prethodno sipala u tanjer ukrašen cvetovima ljubičice. Jedne noći u sobu je kroz prozor ušla velika žaba. Kako prelepa devojčica, baš bi pristajala za ženu mog sina, nasmejala se grohotom, nakon čega je lagano uzela kolevku koju se nalazila Palčica i iskočila u baštu. Žaba se konačno dovukla do svog blatnjavog stana i stavila kolevku pored sina koji je bio još ružniji od nje same, rekavši: našla sam ti ženu, sine. Kre, kre, rekao je mali žabac. Nemoj tako glasno, jer će se probuditi i pobeći, ukorila ga je majka. Moramo je preneti na list okvanja, odande neće moći da pobegne. I tako i uradiš. Kada se Palčica ujutru probudila i vidjela gde se nalazi, poče naglas da plače. Dobrodošla, gospođice, rekla je žaba. Nemoj plakati, sad ću te odvesti u kuću koju sam spremila za tebe i mog sina, reče u trenutku kad je iz vode izronio njen sin. Kad je Palčica ugledala žabu, zaplakala je na sav glas, a one brže bolje uzeše kolevku i odneše je kući. Palčica je sedela na listu lokvanja i plakala. Njen plač čule su i ribice. Nemoj plakati, devojčice. Ni žaba, a ni njen sin ne mogu te imati ako ti to ne želiš, rekoše. A zatim se okupiše oko lista na kojem je Palčica sedela, pregrizoše njegovu dršku i gurnuše ga niz vodu. Palčica je plutala tako na listu, prolazeći pored obale punih cveća. Pričala je sa životinjama, a sa pticama pevala prelepe pesme. U jednom momentu na listi seo beli leptir. Leptiriću, hoćeš li zaploviti sa mnom? Predložila je. Rado, zaveži me za list, rekao je, a devojčica je tako i uradila. Kako je to bilo putovanje! Palčica je klizila po vodi i više se nije osjećala usamljeno. Odjednom se u vodi pojavi nečija senka. Bila je to senka bube Gundelja. On je oteo Palčicu i poneo je visoko na drvo u nameri da pokaže svojoj familiji. Kako je samo mršava, rekla je sa gađenjem gospođe Gundelj. Ima samo 2 nožice, primetila je gospođica Gundelj. Kako je ružna, prokomentarisao je mali Gundelj. Tata Gundelj, koji je bio oduševljen njenom lepotom, nakon tih reči samo se nakrivio i frknuo. Fuj! Onda je uhvatio devojčicu oko struka, odleteo na kraj šume i tamo je ostavio. Palčica je tamo provela cijelo leto. Kada je stigla jesen, devojčica je pokušala da se ugreje listićem, ali je on pukao i nije mogla da izdrži hladnoću, pa je krenula tražiti skrovište. Šta li je ovo? Pitala se, gledajući u svetlo u daljini. Ispostavilo se da je to bila kućica poljske mišice. Jadnice mala, izvoli, uđi, pozvala je mišica u kuću i odmah se pobrinula za gošću.
Nahranila je, napojila i ponudila prenoćište. Palčica je bila jako zahvalna, jer da je mišica nije pomogla, sigurno bi se smrzla. Jednog dana mišica je rekla Palčici: sutra ćemo imati gosta. On je naš komšija i veoma je bogat. Ima prelepu kuću i nije oženjen. Ako ti se svidi, zaboravit ćeš šta znači siromaštvo. Kada je u mišicinu kući stigao očekivani gost, mišica ga je dočekala veoma srdačno, dok ga je Palčica samo pažljivo posmatrala. Imao je mekanu bundu, bio je ne samo bogat, već i jako mudar, ali nije voleo sunce, nije ga oduševljavalo cveće i nije podnosio poj ptica. Palčice, otpevaj nam nešto, predložila je mišica. A kada je gost čuo njen prelepi glas, odmah se zaljubio. Uskoro je bogati komšija poveo svoje komšinice u obilazak njegovih tunela. Nemojte se uplašiti od ptice koja ovdje leži, upozorio ih je. Ptica? Kakva ptica? Zainteresovala se Palčica i zamolila Krtica da im pokaže pticu. Krtica je uzela malo drvce, upalila ga i povela komšinice do ptice. Ovo je lastavica, uzviknula je Palčica. Sirotica, vjerovatno se smrzla. Bar neće da galami, reče Krtica, pomerajući pticu nogom. Pa vi nemate srce, uzviknula je Palčica. Pa šta ima ova ptica od pevanja kad zimi umire od gladi? Branila je Krtica svoj stav. Kada je pala noć, Palčica nije mogla da zaspi, već je sve vreme razmišljala o lastavici. Možda joj je hladno, pomislila je i krišom otišla da pokrije pticu ćepetom. Kada je stigla do nje, pokrila joj i prigrlila se uz nju. Možda si mi ti tako lepo pevala na livadi, donela si mi toliko radosti. Hvala ti. Nekoliko trenutaka kasnije začuli su se tihi otkucaji lastavicinog srca. Pa ti si živa, moram te spasiti, rešila je Palčica. Devojčica je dolazila kod lastavice svaku noć. Grejalo je, a kad bi ptica dolazila, svest i delila je sa njom sve što je dobijala od mišice. Kada je stiglo proleće, ptica je potpuno ozdravila. Palčica je sprovela do izlaza kako bi mogla da se vrati kući. Pođi sa mnom, molila ju je lastavica. I onako ne voliš ovaj mrak i hodnike. Ne mogu, odgovorila je na to devojčica, zagrlivši lastavicu i ostala da je posmatra kako leti na nebo. Palčica je bila tužna i sve više je patila za sunce. Čestitam, draga moja, rekla je jednog dana mišica. Krtica je zatražila tvoju ruku. Palčica je počela da plače. Kako si samo nezahvalna? Takav gospodin, takva imovina, a tic mi izdriš, nervirala se mišica. Ali on ne voli cveće, ptice i sunce, objašnjavala je Palčica. Udaćeš se za njega i gotovo, odlučila je mišica. Na dan svadbe Palčica je otišla da se oprosti od livade. Dživ, dživ, začulo se odjednom. Bila je to lastavica. Idem u toplije krajeve, sedi mi na leđe i poletimo, nagovarala je lastavica. Neću se odreći onoga što toliko voli. Idem, rekla je Palčica i popela se na leđe. Dugo su tako letele sve dok nisu stigle tamo gde sunce veselo sija. Kada je Palčica htela da se odmori nakon puta, na laticama prelepog cveta ugledala je malenog čovečuljka sa zlatnom krunom i krilima. Ko si ti? Pitala je pažljivo ga posmatrajući. Ja sam kraj patuljaka koji živi u cvetovima, kao što je ovaj, odgovorio je čovečuljak, očaran devojčica. Maleni kralj je prišao devojci, kleknuo ispred nje i rekao: Budi mi žena, prelepa gospođice, i postani kraljica svog cveća na zemlji. Palčica je izgovorila da, na koju je kralj patuljaka jedva čekao. Uskoro je organizovana velika svadba, nakon koje je lastavica odletela u svet sa željom da svima ispriča priču o svojoj maloj prijateljici.